Dobar dan kolege, imam jednu situaciju ovdje. Naime, ovdje ove dve košnice sam razrojio od ove košnice i ovdje sam našao maticu, krenula je da leže, zaleže i obeležio sam je. Međutim, imam dole ispod mi se pojavljuju ove pčele. Kače se sa donje strane, ne znam zašto. I probao sam da iskinem četkom, istresem ih na ovu mrežicu i vratim ih u košnicu. Međutim, one opet izađu i dole se kače. Ne znam šta se dešava. Ako neko zna u čemu je problem, da ja tu grešim, ili ne znam šta, ili ako može da identifikuje neki problem, zašto se to dešava, da mi javi eto u komentarima, ako mu se možda i dešavalo to pre. Eto, to je to. Uglavnom, pčele se dole skupljaju iz nekog razloga, ne znam zašto. Vidimo se, kolege. Očekujem komentare. Pozdrav.